pali na glavi? Lonac. Na glavi mi pali jedan lonac plavi. Lonac plavi. Aha, hoćemo mu staviti jedan lonac plavi. Ajde da mu stavimo lonac. Kaži, ali lonac služi za kuhu. Evo ga. Sad ćemo mu staviti jedan lonac plavi. Ajmo dalje. Sneško, Sneško, šta to fali na tvom licu? Šta fali na licu? Oči. Oči? Nos. Oči, nos, šta nam još fali? Usta. I usta. Na licu mi fale usta, oči i nos malo. Doneću ti žargarijevi pa da nos ne fali za dva dugota. Majko moram pitati, a usta moram naći. Aha, ajmo mu sad staviti. Šta smo rekli? Fali mu nos. Je li tako? Pa mu fale oči. Ajmo oči. Šta još? Usta. Aha, evo ga. Imamo i usta. Je li nam sad lepši, Sneško? Da, jel da? Daj mi šargare. Šargarepu. Čekaj, daću. Evo šargarepa. Drži. Skratit ćemo u nos. Donesi ti meni šal, mali. Crveni, žuti ili plavi. A, hoćemo mu staviti šal. Jel treba Snešku šal? Treba. Ajmo šal da mu stavimo. Sada. Uuu, što mu je zima. Aha. Dobro. Evo ga. Donesi ti meni malo čaja da se ugrej. Opasna je promaj. Ljubomića par i gotova je stvar. Ljubomića par i gotova je stvar. Vam trebaju dugmići, a? Da. Jel nam sad lep, Sneško? Da. Jel mu još nešto fali? Ne. Da. Šta nam fali? Čaj. Pa čaj da mu donesemo. Ne, fale mu još ruke. Ajde da mu stavimo i ruke, da ima i ruke. Evo ga. Sad ćemo mu staviti ruke. I da ga... Evo tako. Evo ga Smešno, jesmo ga napravili. Evo čaj, doneli smo mu i čaj. Da popijem. Požuri kući, požuri, jer vreme ti curi. Moraš brzo kući, mama će te tući. Jer ako se razboliš, treba će ti leta. Samo zdrav mi budi. Tvojte Smeško, čekaj. E, bravo, bravo. Vidi kući, sad je mama. A da ja vas pitam sada nešto, a što ste vi došli ovdje? Da gledate Sneška i jel, jel tako? To, a jeste još nešto došli? Ha? Jesmo došli da vidimo Deda Mraza? Da. A gdje nam je Deda Mraz? Nema ga, ajmo ga zvati. Deda Mraze! Deda Mraze! Zovite ga, zovite ga. Jako, jako. Evo ga. Evo ga. Ja sam doma pokoleo, samo za dobru decu. Vidimo ko je bio dobar. Ko je bio dobar? Ima li onda su bili dobri? Nisu bili dobri. Mi se slušali mamu i tatu. Da čujem. Da. Pa babu i dedu? Da. Dobro, dobro. Ima neko da nije? Nema. Evo da ćemo deliti poklone.